online kladionica. Victory.rs. Nikad bolje igre. Veliki pozdrav svim pratiocima Trijangla, dobrodošli u novi video i na moje veliko zadovoljstvo danas ću razgovarati sa jednim od najpopularnijih i najboljih srpskih MMA boraca, gospodin Aleksandar Džokej Ilić. Ilke, dobro mi došao. Hvala brate, bolje te našao, evo dugo nisam bio ovde, rokamo. Zli jezici bi rekli što smo rekli da ne izbijamo. Tako da eto, stvarno dugo se nismo videli, bio si u Švici, desilo se svašta. Prethodnih par meseci tvoja karijera je doživela onako veliki uspon i što bi se reklo sad si u nekom svom primu i po godinama i po popularnosti, a naravno i po kvalitetu. Ostvarila ti se želja, nastupit ćeš na Brave događaju u Beogradu po prvi put, ali ajde pre nego što pređemo na stvar, kako si, šta ima, šta se dešava kod tebe? Dobro, super, standardno, evo tu sam, rokam sa momcima iz Fight Company-a. Došli smo do dogovora sa ovim Brave-om i sa celom ovom pričom oko saveza i događaja što se dešava uskoro, još krajem decembra. Jer smo nešto i planirali, bilo je nekih ponuda, trebao sam da radim Oktagon prvo u decembru u Pragu, međutim to se prolongiralo. Taj event im je onako, kažem, loše prošao jer je dosta boraca otpalo, onda je bila priča ću raditi u februaru u Minhenu. Nismo se tu dogovorili, izletelo je ovo i super, drago mi je da sam tu. Po prvi put ćeš, ako se ne varam, nastupiti u Beogradu, ako ne računamo amaterske borbe koje su bile ovde. Beogradska arena, najbolji moment, što smo rekli, tvoje karijere, najbolji moment za populaciju MMA sporta, dolazi Brave koja je jedna od najboljih svetskih promocija. Što bi se reklo, snovi se ostvario, eto. Nastupit ćeš pred svojom publikom. Tako je, zadnji put sam nastupao u Beogradu 2011. protiv Jusufa Hajrović ispred Delta City, a to je moj poslednji semi-pro meč pred ulazak u profesionalnu karijeru tada. Znači nisam imao prilike, ne računam Novi Sad, što je bilo 2016. ili 17. Megdan zadnji put. Znači imam ono priliku i mislim da je ovo vrhunski događaj, ceo Fight Week, taj sa ovim svetskim prvenstvom koji dolazi takođe tu za naše amaterske borce. Mislim da će to biti jedan vrhunski spektakl i da to, ono što sam, bio sam pisao skoro isto jedan story, ono da mi kad smo počinjali, ja kad sam počeo 2009. na 2010. to je tad bilo ono Star Wars u našoj glavi, gde kakav Begrob arena ili nešto. U areni može basket da si igra ili neki koncept. Da, bukvalno, ono, čak sećaš se, ja mislim 2005. je bio Diamond Ball onaj u Košovci, to je tad bilo ono ludilo. Tako da eto, mislim, sport napreduje, to je evidentno, ne može da se zaustavi ceo taj hype oko MMA-a. I mislim, bez uvreda ostalim sportovima, trenutno u Srbiji, posle košarke, fudbala, eventualno tenisa zbog Đokovića, mislim da je MMA sport broj 4 već. Tako je, ali možda i najfanatičniji MMA fanovi, kad pogledaš fanove i fudbala i košarke, ne vezuje se tako lako za ličnosti kao u MMA-u, ne osuđuju tako lako ličnosti, tako da mislim da je MMA publika broj 1. Pa slažem se, mislim da je sve to ide ka nekom boljem nivou svakako i mislim da će u budući i ovi klinci i ljudi koji će doći nakon njih i svi da će, kažem, ljudi lakše živeti od ovog sporta i uvek će biti teško jednostavno borilački sport, ali mislim da se sve ovo doprinosi apsolutno svima. Kogod je umešan, da li kao trener, da li kao borac, da li sutra u vidu nekog sponzorisanja boraca, menadžerisanja, svega, mislim da ovo svima igra i da je ovo nevjerojatna stvar i da smo eto dočekali da tako nešto bude i u Beogradu. Tako, eto i ovim putem želim da čestitam Luki Nikolić i MMA Savezu Srbije što su uspeli da dovedu, imamo svetsko prvenstvo u Beograd, to je baš velika stvar, nikad ja mislim da u Evropi imamo, nije imao svetsko prvenstvo, održat će se u našem gradu pred našom publikom, naravno naša reprezentacija će imati vetar u leđe u vidu podrške sa tribina, nakon toga dolazi Brave, onako totalno je nesparno šta se to dogodilo u prethodnih par meseci. Šta misliš ti o tome? Velika je stvar, mislim i kad smo bili klinci, ja se sećam da je bila tad neka priča da se to aktiviralo
i da kao postoji to neko svetsko prvenstvo i to, ali to toliko je bilo na nekom niskom nivou, neispraćeno, eventualno po Rusiji su se neki meči odvijali. Ovo, mislim da je to velika stvar i da je tada svako opet kao klinac mašta da prezentuje svoju zemlju, država se bori za svoj grb. Mislim da je to super velika stvar i da će ovi momci koji nastupaju tek da vide šta je to kad taj događaj zapravo počne, otvaranje i sve. Ovo, mi smo tu da im pomognemo i da ih podržimo, naravno. I ovim putem apelujem na sve da kupe karte, da dođu da podrže kako naše reprezentativce ne imamo svetskom prvenstvu, tako i tebe i ostalu ekipu koja će raditi Brave. Što se tiče karata, Infinity EVS, prodajna mesta, posjetite njihov website, kupite svoju kartu za Brave, kupite kartu na vreme, nemojte u zadnji moment da bude nema karata ili imaš karte, tako da Infinity.EVS, kupite svoje karte za Brave. Da porazgovaramo malo o tvom protivniku i o celom ludilu koje se dogodilo tražići ga za Brave. Prvobitno je trebao da bude Kleber Souza, prvorangirani borac iz Brazila, onako dosta nezgodan borac. Borac koji je tebi igrao u Luku zbog cele te priče o Rusiji, ali ti i Kleber gradite karijeru u Rusiji, imate duele sa Šlemenkom, onako to bi značio bi taj meč i tebi i njemu. Zbog neozbiljnosti Klebera i njegove cele ekipe meč je otkazan. Uskočio eto na 3 nedelje do meča Marcin Avoška, iskusni fan šampion, bivši oktagon, izazivač za titulu. Realno, kad pogledamo na 3 nedelje do eventa, mislim da od Marcina ne može bolje rešenje da se nađe. Vidim da su komentari onako ljudi podeljeni i mnogi ga ne shvataju ozbiljno, iako on ima 39 godina, to je ozbiljan borac, ozbiljno spreman borac, tvrd, dobar udavač koji skupo prodaje kožu, znamo da je svaku borbu gubio i na odluku. Šta znaš o njemu, kakva je taktika i tvoje kompletno mišljenje o celoj ovoj situaciji? Tako je, pa ajde da se vratimo prvo za nijansu na Klebera, mislim, Kleber ovaj sam znaš, jako ozbiljan borac. Ljudi koji ga ne poznaju, nisu pogledali njegove meče, nisu svesni koliko je tvrd i bori se po rusičnosti, rekao, krlja se sa svima i tamo gubi na odluku. Ponekad, znaš, ono, dešavalo se, vidio si meč sa Šlemenkom, po nekoj većini ljudi on taj meč i uspeva pobedi. Ja sam gledao meč, stvarno je po meni bio draw. Sad ono što smo pričali, taj smo dovedemo nešto ozbiljno, jer nisam teo da obično ljudi kad se bore kući pred domaćom publikom gledaju sebi dovedu neki miss match i da je to ono nalupam nekog, svi aplauz, ti si šampion i ovo, tako da ja nisam želeo ništa tako nešto slično da dovodim sebi, bio sam fazon ako treba da izgubim, bolje li pošteno da izgubim ovde. Kleber je bio idealan jer je, kažem, znaš i sam na topologiju je rangiran kao broj 1 borac u Brazilu. Top 100 na Fight Matrixu. Da, na Fight Matrixu je top 100, kažem opet po Rusiji, krlja se sa svima, mislim, ono, čovjek je radio sve žive organizacije i odličan je. I odgovarao bi mi za taj biznis plan koji imam u Rusiji, znači jer oni to gledaju i za neki revanš sa magom na RCC-u koji je takođe u planu, o tome ćemo nekom drugom prilikom. Nažalost, taj meč nije došao do realizacije, iako su oni dobili taj ugovor, ti znaš sam, isto si bio deo toga. Tako je. On je potpisao na kraju za ACA, nama to nije ni smetalo, jer su, koliko sam i ja razumeo, gazda Brave-a. Zvao je Kadirova, čovjek da uvijek. Da, oni imaju dobar odnos, jer je dosta čečenskih boraca i dalje sam se borio na Brave-u. E sad, tu je problem što se on bori sad, znači, krajem januara se bori, sad, da, onda pitanje da će se povrediti, da nije siguran, nije pouzdan, da je nakon našeg meča nikakav problem ne bi bio, tako da smo morali da nađemo zamenu, sam znaš koliko boraca ima važeće ugovore sa drugim organizatorima. Ma i koliko boraca ne želi da prihvati meč sa tobom za ovo kratko vreme, takođe, i to je bio problem. Pa da, ima i toga, jer generalno kažem, dosta ljudi ima važeće ugovore, opet je nekom rizik da dođe, ako već ima važeći ugovor, ima neki svoj plan sa svojim management timom i ostalo. Tako da smo dosta tražili. Spominjao se tu jedan Italijan, ti znaš o kome je reč. Možemo i da ga spomenemo. Možemo, normalno. Enrico Cortese, to je. Tako je. On ima skoro 8 ili 9-3. Da, 2-1 Brave. Ali dosta lošije rangiran od tog Poljaka i mislim da je čak i lakši meč na kraju krajeva bio. Jeste. I bila je priča jedan Koreanac. Tako je. Koji je šampion Road FC-a ili tako nešto, 11-2 skor.
koji isto nije loš, ali mislim da je ovaj Poljak daleko najbolji borac i najbolje rangiran. E sad, opet ja imam tu neku istoriju sa poljskim borcima, borio sam se u Poljskoj, možda ću se jednog dana i vratiti u Poljsku, već i par organizacija tu, bio sam i sa Basketom High League, ovaj Fame. Fame, da. Kaj je sve uvek tu, bez obzira što mi nemamo dobar odnos i što ono, sigurno njima nije drago, ali uvek oni znaju da ako me dovedu da je to njima dobar potez. Što zbog Janikovskog, što zbog ljudi tu u Poljskoj i ostalo, tako da i s ove biznis strane mi odgovara što je on Poljak, jer će poljski portali i mediji to da prenose, oni mene prate, tako da eto, mislim da smo izvukli najbolju opciju do sada. Šta znam, ono što sam ja pogledao njega, jako je tvrd, jako, jako tvrd, iskusan i spreman. I uvek znači, hoće da se bije. Na primer, radio je meč u oktagonu sa Piratom Krištofićem, koje ja ga smatram, da, za meč za titulu je radio, ja ga smatram, Pirata smatram jako, jako dobrim borcem, jako nezgodnim. Nije uopšte zajebancija imati njega kao protivnika, on recimo se mučio pet rundi sa njim. Znači, kažem, mučio, ne u smislu kao dominirao, očistio ga, nego krljali su se, krpili su se pet rundi. Da. Eto, za ljude koji ne prate, Marcin Navuška, eto, baš Oktagon ga je doveo kao čoveka tada od 38 godina, u smislu da se grade pojedini češki, slovački borci. On je prvo je zveknuo veliki potencijal slovačke MMA scene, nakon toga je radio s Erik Spajslijem, bivšim UFC borcem, kog je Oktagon doveo i kao koga će, eto, ono, Navuška, lako ćemo s njim. Pobedio je dva ozbiljna skalpa i dobio je šansu da se bavi za titulu. Pored toga znamo kako je nokautirao i Marka Radakovića, radio je s Ivanom Ćosićem, najvećim potencijalom hrvatskog MMA koji je prestao da se borio tada. Pobedio je Abu Azaitara, dosta dobrih boraca ima, skalpirao je. Sa Džebekom isto tri runde. Kada gubi na odluki. Da. To je kod njega, mislim da mu je to i najjače oružje. Mislim, on onako ja gledam, obično kao više voli da je ono tučaroše, što bi ja rekao žargonski, voli da se štampa na ruki i sve to, a gledao sam meče da se prilagodi totalno, drve, drži pozicije, klasičan ono grinder na meču, žica pod i to. E sad, verovatno on sa mnom, vidjet ćemo, ne, bukvalno on je takav tip borca da on može će teti samo da se bije, da broluje konstantno, a možda će teti da uleće odmah, znači bukvalno ne znam šta da očekujem s njim. Znam to da sigurno taj lik nema kao jednu rundu pa će doći da se izbuca, ono, znači taj lik ima sigurno, jer kažem, gledao sam već meče gde radi meč i za titulu pet rundi, to nije kao preživljao, on odradi tih pet rundi, znači spreman je, iskusan je, verovatno ima ludu glavu kao i većina Poljaka, ti znaš da su oni jako tvrdi borci i dobri, dolazi iz WCA tima gde se bore i Jan Blahović i Janikovski i ostalo, to je tako da sigurno on ima tu, dugo je u tome, mislim imaš mečeva brdo i dugo si u tome i ima i više iskustva od mene na kraju kraja. Realno kada pogledamo da su ostale tri nedelje, mislim da bolje rešenje, okej, on nije najbolji srednjoš u Evropi, ali mislim da bolje rešenje na tri nedelje, čoveka koji će dođe da se bije, mislim da od njega nema. I u razgovoru s njegovim menadžerom, kad sam im ponudio taj meč i kad je bilo priče, on kaže, Marcin je cele godine u treningu, on je čovjek borac, on živi za ovo i uvek je spreman. Jeste. Mislim sad, da ne bude sad samo pričamo o nekim njegovim kvalitetima normalno, mislim da je opet lakši borac nego Brazilac. Mislim da je Brazilac bio veći zalogaj, teži borac isto, iako mislim da je mislim da bi to isto bio vrhunski matchup, jer je Brazilac isto izrazit onako kontragard. Udara, svi rade sve, ali mislim da bi Brazilac teo samo da stoji, ono što se kaže, tri runde i da gledamo ko će koga da nakutira. Lakša opcija nego Brazilac, to je definitivno, ali opet kažem, ne možeš danas da poceniš nikog, inače ako ga pocenim, uprskaću i onda naš kako to ide. Tako. Odražava se kasnije na neke druge meče, neke druge planove. Lupam, već sam ti spomenuo da imamo neki plan s Magom Ismailovom, revanš na RCC-u, znači i to bi onda možda propalo. Tako da vidjet ćemo šta će se dešavati, ja se trudim da izađem u najboljoj formi mogućoj, da pružim najbolji meč za moju publiku koja je zaslužila to i da uveličam taj događaj i spektakl, koliko ja mogu da povučem taj event, ja ću dati maksimum. Marcin i njegov tim baš su se iznenadili kad su dobili poziv, bukvalno istog momenta su rekli da,
i on je svestan koliko mu znači meč sa tobom, realno. Sigurno. U slučaju potencijalne pobede, on se sigurno vraća i na KSV, tu je, on i dalje je pod ugovorom oktagonom, tako da biće zanimljivo. Mislim da ti, moje neko mišljenje, mislim da ti stilski odgovara Marcin, da onako udara jako tvrdo, ali mislim da si ti dosta onako brži od njega, što bi moglo da bude prednost. Gde ti vidiš eto svoju prednost u ovom meču? Pa, sad kad gledam njega, ono, iskreno nisam ga nešto ni pretrano analizirao, bacio sam pogled na mečeve, onako više sam ih pogledao kao navijač nego što sam nešto analizirao pretrano. Ono što sam vidio na prvu, to je da je sporiji, da mu je reakcija dosta sporija nego moja. Mada generalno u ovoj kategoriji, mislim da ne može puno boraca se pohvali da je brže od mene i da ima brže reakcije od mene i da se bolje kreće gore u stand-up od mene, ali generalno mislim da njegov stil, taj što on radi u stand-upu, da meni odgovara to što si ti rekao. E sad, baš sam pričao i sa Markom, Marko je na tom meču ga možda malo i pocenio, onda kad se borio, Marko se već ne bori par godina i Marcin ga je nakutirao brutalno kraj prve runde. Znači, rekao mi i Marko sam da je izuzetno tvrd, izuzetno snažan i da se iznenadio valjda na tom prvom kontaktu, da to nije očekivao, jer verovatno ljudi misle starije, kao 38-39 godina, ali ti vidiš da... Pogađa onog čoveka, vidiš da ono beton. Da, vidiš da jednostavno ljudi se bore, ono, ko zna koliko godina i dalje su, evo ti vidio si Glover Teixeira koji je radio meč za UFC pojas sa 42 godine. Tako da mislim da je sve do toga koliko je ko štete primao nokaut u karijeri, ne znam, imao teških operacija, nije i ostalo, i genetika i koliko ko ulaže u sebe normalno, toliko će i karijeru da prolongira. Tako da to što on ima 39 godina ne znači ništa. Verovatno ja kad sam imao 25, kad sam počeo prvi profesionalni meč da radim s 25 godina, kad bi pogledao da neko ima 34, već bi mislio ovo je na kraju. Ali ti nisi mladić, da. Ti si 34 godine, ništa, ne mislim on se sebe, ja sam stariji, na kraju ni blizu, ali opet kažem, počeo sam s 25, što je relativno kasno za današnje vreme. Nikad nisam bio nokautiran ni na treningu, ni na sparingu, ni na mečevima, da kucnem u drvo, ali... Da. Dakle, mislim da što se toga tiče da nisam primao tu neku vrstu štete da bi sad za sebe mislio da sam kao mator, da treba završam karijeru. A i rezultati prethodni su pokazali da mogu da se nosim sa vrhunskim borcima, tako da vidjet ćemo. Na meni je da dođem i da pobedim taj meč. Što i svi očekuju na kraju krajeva, on tu nema nikakav pritisak. Nema šta da izgubi, što bi se rekao, njegovo je da uđe unutra, da pruži najbolji performans. Apsolutno. Bile priče oko Gianni Barbiera i meča koji nije postojao, eto, u javnosti se plasirao kao da je to neki tvoj protivnik. Mislim, ja poštujem jako Gianni, ja mislim da je Gianni jako kvalitetan borac i da može da napravi veliku karijeru, ali mislim da je to meč tebi i njega u ovom momentu nije realan i ono... Evo, ja ću da iskoristim ovu priliku posljednji put da se izjasnim po tom pitanju, bez ikakvih trash talkova, Kenyan je ostao, znači, ja ću opet da kažem, radi se o momku koji je mlad, perspektivan, talentovan i ostalo, da ne pominjem onu priču da radi istu organizaciju, ovo ono, trte mrte, levo, desno, to me ne zanima. Znači, zadnje tri godine sam u svim mogućim nekim portalima bio, isporlačili su me gde god su mogli, da se on nudi za meče, da ja odbijam mečeve, da, ne znam, ja njega izbegam, da ovo, da ono. Znači, da završimo s tim. Znači, ja za tri godine, ja sam to javno rekao, ukoliko neko ima prepisku, bilo kakvu vrstu ponude, šta god postoji, gde sam ja rekao, ja s tim momkom ne želim, ili ne smem, ili neću i odbijam, znači, ja sam to i napisao javno i tako sam informirao Fence, znači, ja dolazim besplatno. Znači, besplatno. Znači, neki ljudi koji su tu sad znaju koliko para mogu da uzimam u ovom momentu i da mogu u Rusiji da uzimam par stotina hiljada, znači džabe bi došao, da rizikujem i povredu i da rizikujem bilo šta, znači džabe će dođe. Znači, ja toliko držim do sebe, do svog obraza, do svoje reči. Naravno, takva prepiska, to ništa ne postoji, Forgač je sam rekao, to nikad nije nuđeno,
ja i Forgač smo imali prepisku. Forgač mi je rekao, to je glupost njegovog menadžmenta, znači on je vezan za ugovor sa FNC-om jer je šampion. Tako i on i kao ekskluzivan borac ništa. Ne može da radi druge organizacije. Šta njegov menadžment priča, šta on priča, ja ne znam. Ja sam iz tog razloga kontaktirao Đanija i najnormalnije sam mu rekao, ja ne znam da li tebe neko laže, možda, da li mene neko laže, ne znam. Uglavnom, ja to nikad nisam dobio. Ukoliko sam dobio, evo nek ti tvoj menadžer izvadi, nek ti pokaže, ja dolazim džabe, radim meč s tobom, jer znam da tebi to daleko više znači nego meni. Meni ne znači ništa. Bila je priča da on me nikad nije spominjao, da on me nikad nije uzimao usta, sve najbolje, stari, ovo, ono, važi, vidimo se, nakon 5 minuta on kači story, vređa me, javno i ostalo. I onda ja, normalno, mislim, ja razumem to. Njemu je to neko rekao, da on to tako treba da radi, i oni znaju da sam ja budala, da ja odgovaram ljudima i ostalo. Ja i kad ljudi kad mi komentarišu, kad vidim da je pravi profil i ostalo, ja se trudim da odgovorim svima. Jer želim da imam neku interakciju sa svojim pratiocima, s ljudima koji me poštuju i koji me ne poštuju. Nije nikakav problem argumentom. Ima ljudi koji misle da sam loš borac, koji je ovako, kome se ne sviđam. Ja sve to poštujem. Ali takva stvar se nikad nije desila, niti bilo šta. Mislim, malo da uzmemo, evo, samo zadnja tri protivnika, Vemola, Šlemenko, Maga i Ismailo. Meni je više glupo pričati da ja nekog izbegam. Mislim, da dovedu King Konga i Godzilla u Beogradsku arenu, ja ću da izađem. Ali, Đani nije rangiran borac trenutno. Znači, trenutno. Znači, ja ne sporim da on ne posjeduje potencijal. Tako je. Ali on nije u prvih 400 boraca. Znači, ja sad ne znam s čime ili kako da poredim ljudima da, da im to nekako bliže objasnim. Ali ja nemam apsolutno ništa od njega. Ja i nad pomedom nad Đanijem ne mogu prvo da zarodim neki astronomski novac ovde, da se razumemo. Apsolutno nemam ništa s njim. I ako ga pobedim, ja neću dobiti jedan jebeni bod na Fight Matrixu da idem, koji je Fight Matrix je kao najcenjeniji. Da, algoritam najjačiji. Algoritam i da menadžer, organizator i to gledaju. Znači, apsolutno nemam ništa od toga. Ja sam s tim javnim prepiskom stavio tačku na to. Forgač je potvrdio da ja nikad nisam dobio. I onda svi ti novinski natpisi ili portali ili ostalo što su radili, bukvalno ono, su žvakali neku priču bez provere, objavljivali i svi ti mediji, sajtovi, portali, kogod, su meni rekli da su oni dobili potvrde od Đani i njegovog tima. Znači, zašto su oni to radili? Da završimo na tu temu, to je to. E sad, normalno, posle svih tih stvari, sad, da je on bio malo pametniji, imao bi možda i mene sutra kao i sparing partnera, možda bi me imao i kao potencijalnog protivnika i ostalo. Sad, ne da neće dobiti meč sa mnom, znači sad ću da im pokažem, ne da neće dobiti meč sa mnom, a opet, ako oni su toliko ubeđeni da mogu da rade meč sa mnom i da će Đani da me pobedi i da će sve to, nije nikakav problem, nek njegov menadžment odreši kesu debelo, pošto ja apsolutno tu sve rizikujem, nemam ništa od njega, nek odreši, nek plati, ali bez da me vređa sa tim nekim ponudama i sa tim novinskim natpisima i ja ću doći, nije nikakav problem. Mogao sam da dođem besplatno, da su izvukli jednu prepisku, ali pošto je nema, ne postoji, znači, moraju da plati i to mora da se razume. Ja apsolutno nemam ništa protiv ikog u ovom sportu, iz razloga što svi mi živimo isti san, borimo se za svoje porodice do mogućeg. Ja vrlo dobro znam koliko je to teško i koliko mora se žrtvuje. Da li mi je neki borac draži ili miliji ili više volim da gledam, to je drugo. Ali prema svima imam neku dozu respekta i poštovanja prema tome samo šta radim i čime se bavim. Jasno. Samo mislim da je to jako pogrešan neki pristup, ali opet kažem, oni svi znaju da sam ja budala. Ja znam da oni misle da sam ja budala jer ja odgovaram. Uđem u neke priče i to tematike. Sad, ja znam da je najbolje kao ćutati, ignorisati sve, ali ja to nisam ja. Onda bi ja pobegao od sebe i od onog što jesam. A opet sam teo da uvek imam neki odnos i sa publikom i s fanovima da im objasnim šta se tu dešava. I ja sam to rekao i oni će sad reći ko zna šta će reći, ali mene to ne interesuje. Znači, nema javnih prepiski, nema nikakva ponuda zvanična da sam ja odbio. Ja i dalje stojim iza toga. Nek se desi to, da vidim, nek neko izvuče, ja ću džabe doći.
Znači, džabi ću doći, znači, uzimam vreme, odvajam se od svog deteta, svoje dece, porodice, dolazim na pripreme, sam ću da uložim u to, doći ću, pojavit ću se, ispromovisat ću meč, džabe za 0 evra ću da radim, znači nije fora da to postoji, ali to ne postoji, tako da, eto, stavit ću tačku više na to, ne želim više da se razlačim po tome, nek pišu, nek izjavljuju šta hoće i ovaj, to je to. Ja svakako želim svim momcima sreću u njihovoj karijeri i mislim da tu ima mnogo načina da on dokaže i on i drugi amaterski borci ili početni borci ili borci koji već imaju par nekih pobjeda. Ja sam izgradio karijeru na neki način, počeo sam pre 14 godina se bavim mojim, ovo mi je 9 ili 10 godina kako se profesionalno bavim već mečevima. Ne, niko nije tu pomagao, ja opet se vraćam na ono, kad sam ja počinio, mislim, zamisli sad ja u tom momentu, ne znam, prozivam, ne znam. Belog Miloševića, ne pa znam. Pa nebitno, evo, Zelga Alešića. Zelga, Peleta ili bilo koga, nije ni bitno. Tada sam bio u Moravić M Akademiji. Moravić 5 da se pokaže. Znači, tada ja znam šta bi bilo, Rođi i Gagi bi me izbacili iz kluba za tako ponašanje, tetre, štokove i ostalo, ali to se sve, to izmenilo, da se ne vraćamo zašto se izmenilo i ostalo, eto, stavili smo tačku na to, znači to, taj meč meni nikad nije nuđen u životu i mislim da ne može realnije ništa poštenije sem toga, evo, ako ima momci, izvucite, ja ću doći besplatno radim, mislim sad, zamisli da ima, kažem, znači ja ne mogu, evo, izjavljujem pred tom, to će ljudi da gledaju, da komentarišu ispod i ostalo. Samo ja da ne photoshopiraju ja sad. moram da dođem, jel tako? Tako je. Međutim, Forgač je sam objavio da je istina, da mene nikad nisu kontaktirali i samim tim je rekao da on ni ne bi mogao faktički da radi Brave i ta priča ja se nudim, mi ćemo da radim, znači kako? Ja se nudim da radim sa Poatanom UFC, evo, nudim se. Evo, hoću da radim s njim. Jasno, malo je to meni ono, bez veze, ispira se usta sa mnom već 3 godine, ovaj, sad nebitno da li neko će kaže zaslužio sam, nisam zaslužio ovako, onako, ne interesuje me, ovaj. I mislim da njegov tim nije dobar trenutak napravio za tako nešto, onako, napravio se cirkus od jednog velikog eventa, mislim da ovaj Combat Week ne sme da... Mislim, ja ne znam šta je s ljudima, ono. I one objave zvanično potvrđeno u onom momentu, ja i ti sedimo zajedno. Pa isto je bila priča da. Za KSV. On je potpisao za KSV. Ja ne znam gde je taj ugovor. Ako si potpisao tada, a javno si izjavio da radiš meč sa mnom, da ulećeš, znači ti si dao izjavu da si ti dobio ugovor, potpisao, da ti si za mene, znači ulaziš tad za mene, isto se nije desio. Gde su ti ugovori s KSV-om? A ti si u tom momentu potpisao da radiš Dudekom. Znaš ono, pobio si da. Celu middleweight diviziju i ostalo, i opet kažem, ne sporim ja da on ima taj mindset, on mora da ima taj mindset da će on pobiti celu middleweight diviziju da bi sutra bio uspešan. I ja sutra kad radim, ja ne bi pobedio Šlemenka da ja nisam bio ubeđen ću da ga nokutiram u sred Rusije. Meni je sve to okej, nije nikakav problem, ali okej, gde je taj ugovor? Zašto nisi u KSV-u? Imaš tamo u KSV-u možda i bolji borac od mene. I dokazanijih, i bolje rangiranih, ili lošije rangiranih, što nisi odradio. Mislim, imaš jednu pobedu nad Andijem Vrtačićem, ovo ostalo ja ne mogu, mislim, to da računam. Okej, to su neki mečevi uvodni gde se i borac i gradi, ne očekujem ja će on sada radi sa top 10 boraca na svetu odmah u startu. Mislim, to nije ni realno, to je meni sve okej, ali treba malo ono, realnosti da vidimo i ostalo. Korak po korak što bi se reći. Tako je. Da pređemo dalje malo, da razgovaramo o ovom velikom eventu koji je pred nama. Eto, zatvorili smo i tu temu koja možda nekog od ljudi zanimala. Trebao bi da izađeš na scenu, na binu sa našim, slobodno mogu reći, najboljim reperom i čovjeku ga ja mnogo cenim i poštojem i slušam od malena. Ivan Ivanović Đus, onako, to će biti pravi spektakl. Da li ste razmišljali o pesmi, koja će pesma biti? Pesmu nećemo da otkrivamo još, nećemo ništa da vidimo, ali smo se dogovorili, naravno, ovaj, to se samo čekalo, on je već trebao samo da nastupa. Bila je priča na KSV, tad je bila korona, pa je onda bila priča na Oktagon da idemo, to nismo uspeli da izvedemo. Ovaj, Rusija normalno je bila ratno stanje da on ide sa mnom, to je malo ono i mislim da ovo je eto idealan trenutak. On je neko koga ja još kraj moje osnovne škole sam počeo da slušam, da pratim, manje više tu iz kraja, znam ga od kad je crto grafite i slušao ceo ono, mislim. Full moon. I jednostavno, da, bravo.
Ovaj, da ne dajem sad, ovaj, da ne pravimo muzičku emisiju od ovog intervjua, ali generalno on je tip uz koga ja treniram ceo život. Mogu slovno kažem, sam se branije bavio, znaju ljudi i košarkom i ostao. I on je ono motivacija, muzika za trening, uz njegove pesme sam ono provodio dane trenirajući i ostalo i tako da eto mislim da imamo tu neku konekciju. Ovaj, on je stvarno institucija i sa ono domaća što kažu enciklopedije, biblija domaćeg hip hopa, tako da ovaj biće to jako interesantno i zanimljivo da ja i on izrokamo to, izađemo zajedno na meč i da napravimo dobru žurku, dobru uveritu. Tako i eto, možda neko ko ne voli MMA možda će doći zbog Djusa na taj događaj da vidi kako će to da izgleda, da. Tako da još jedan razlog više da se dođe. Da. Ja se uvek stvarno trudim i da ono ispoštujem svaku organizaciju, da marketinški ono što bi žargonski rekli prodam meč i da napravim nešto zanimljivo, nešto drugačije i mislim da sam do sada to i radi, da sam prepoznatljiv ne samo po atraktivnim mečevima, nokautima, već i po tome što donosi samoj organizaciji. Najsmešniji video koji sam ikada video, kada si nokautiva Šlemenka, Djuso video kada Semenku kad je rekao. Da, ludak zvao nas na jednom video call, to je pakao s njim. Šlem i ostalo. najjači glavno. Pored tebe, headliner na ovom događaju, mislim, glavna borba je mora da bude Brevova za titulu do 70 kg, to se radi o azijskim borcima, ali pravi headlineri ste ti i Darko Stošić. Ja sad ne znam šta se dešava, bila je priča da ću ja biti main event, pa je sad priča da je Darko main event, vidim da je na topologiju ovi, šta se tu dešava, ali nije ni bitno. Kako Brave odluči, meni je to, već sam zadnje tri eventa sam sve radio main eventove, ne moram ni da radim daleko od toga i nek radi Dare, nek radi bilo ko drugi. Drago mi je što je Darko tu, jer kad smo pričali s Lukom, kad smo imali sastanak, ja sam sam rekao da bi bilo dobro da još neko zvučno ime iz Srbije radi sa mnom na event, da ne budem, da kažem, sam tu koji vučem ceo događaj. I znaš i sam da je bila priča da svi naši domaći borci ili nešto što je u, da kažem, ono, u regiji tu ko se bori imaju ugovore s važećim organizacijama. Darko je ovaj u KSV-u, imao je zakazan meč u februaru, eto, desio se, što ćemo možda bolje da ispričam, ne pričam ja njegovu priču, uglavnom, i on je tu, drago mi je da je tu i drago mi je da je fight card što kvalitetniji, što bolji, tako da ćemo ja i Dare Brutale da, ovaj, što se kaže, od domaće publike i za domaćih boraca da najviše vodimo i predvodimo taj event. Ali samo Vaso na eventu, ti da, koji Vaso, mislim, da. Tri najveće zvezde, realno. Da, Vaske, znaš i sam. Ovaj, čudi me da malo pauza da nije došlo MMA na priče, malo ova ruptura, sve to pomalo ovaj ga je odvuklo, ovaj, ali bit će prilike, mislim, eto, priča se će FNC doći u Beograd, mislim, ko će voditi taj event nego gospodin. Psihopata, gospodin psihopata sa Zvezdare. Slažem se. Šta misliš o meču Davka i Gazijeva? Da li si pratio Šamila Gazijeva? Nisam pratio, nisam ovaj, ne znam o kakvom se teškašu radi, vidim da ima trenutno perfektan skor, vidim da mu je Darko daleko najteži protivnik do sada s kojim se susreo i ono što sam ovaj kroz priču sa momcima iz kluba, sa Savom, Vasom, ne znam ko je gledao tog, već rekli su mi da je ono, bukvalno, Darko veliki favorit po njima, iako je on, ovaj Gazijev je čečenskog porekla iz Bahreina i ostao, ima 9-0 skor, pomislio bi da je, ono, sačuvaj Bože, neki ubica, kažu da je uopšte to nije toliko loš meč za Darka i da po njima bi bilo veliko iznenađenje da Gazijev pobedi Darka, da je Darko tu veliki favorit i da će Darko to lagano da reši taj meč, što mislim da je ono, i odlično, odličan potez njegovog menadžmenta ako su uspeli da nađu takvog borca koji je dobar ovaj, na papiru, a da mu tako odgovara i da je ipak velike razlike u kvalitetu. Tako mislim da će Darko to ovaj, onda verovatno da reši. Opet kažem, nisam pogledao momka, ono što sam čuo od ostalih ljudi. Ovaj, i ostali momci vidim da se popunjava taj fight card, mislim da će tu biti dobrih mečeva. Eto, ovaj meč Čelić i Terzić sigurno da biti atraktivan. Sigurno će biti da. Atraktivan meč, dobar meč. Ljude uvek zanima ovaj regionalni okršaj
i mislim da je to nešto što i treba domaćoj publici na kraju krajeva, jer masu ljudi, šta njih zanima, ko je Naruška, ko je Gazijev, ko je ovaj, onaj. Ljudi vole da tu uvek neki haos da se dešava i to smo mi jednostavno, ne možemo pobeći od toga šta smo i ko smo. Šta misliš za mene, Čelić i Terzić, da li si pratio jednog i drugog, ko je tu tvoj favorit, neki tvoj komentar? Iskreno nemam pojem. Ja Terzića dugo nisam gledao, nisam ga ispratio. Zadnji njegov meč koji sam pogledao je bio MFC, ti ćeš mi pomoći. Sa Šuškavčevićem, to je bio vrhunski meč. Da. To je za, i, ne, lažem, Armagedon jeste, je bio da, neki... Jeste, sa Lukom ili Dragović. Bravo, to sam zadnje pogledao, to je isto dobar meč. Mislim da će i ovo biti vrhunski atraktivan meč za publiku. Ne znam, Čelić vidim da je isto dosta napredovo. Isto se radi o momku koje... Sviđa mi se kao lik, koliko sam ga upoznao i kao borac, isto odličan je, mislim da je to savršeno uparen meč i da će to biti super. I super po iskustvu i po skillu i po godinama su tu, da. Tako da... Mislim da će biti baš dobro upareno i da je to super, super određeno. I jednu važnu stvar nismo naglasili, da će ovaj meč biti u kategoriji do 90 kg, eto, zbog Naruške koji je dobio ne toliko vremena za pripreme i za skidanje kilograma. Šta ti misliš o tome, kako ti odgovara kategorija do 90 kg? Pa, što zbog njega, ja sam imao dosta zdravstvenih medicinskih problema, jer sam zadnjih 6 meseci, ovo mi je četvrti meč, četvrto praktično skidanje kilograma, dijete i ostalo, i baš sam, sam kačio i bio i onda... I u Vemolinim pripremama i posle sa Magom koronu i baš su mi loše bile i analize svega, znači katastrofa, tako da mislim da je meni bolje ovo što se tiče mog zdravlja, jer već vidim posledice od svih skidanja kila i ono što kažem, sam sebi sam skratio 10 godina života. Naravno sad ide ono, a zašto skidate kile? A treba da se uzme još pola miliona u Rusiji. Razumeš, zašto se skidaju kile, zašto to, zašto ono. Eto, imao sam tu želju, priliku, radio sam i meč u višoj kategoriji gde ništa nisam skidao, na meču sam imao 94 kilo, sve malo loše sam se proveo na kraju. Jebi ga, ono, prosečno skidanje kila, ljudi u UFC-u sam gledao, baš smo juče pričali, statistika neka između 14 i 18 kila, prosek, što znači da ima borac koji skida i po 20, 22, 23 kile. Ja bih volao da se ne skidaju kile, da se svi bore. Bukvalno se izvagamo taj dan, to jutro, kako god. To je tako napravljeno i to je moranje i jednostavno velika razlika, ali eto, gledali smo da se što manje izmaltretiramo. Naruški mislim da to isto odgovara i da je pošteno, eto, da ne bude da ga ubijamo sad sa skidanjem kila i ostalo. Ja trenutno imam 94,5 kg, znači 4,5 kg treba skinem, praktično ništa. Tako da, mislim da samo generalno kad bi borci se borili približno u kilaži, kad bi manje skidali, bi bili bolji mečevi za publiku. Sigurno. I atraktivniji, i borci bi bili izdržljiviji, duže karijere. Svima bi to doprinelo. Ili da se ubace više kategorije kao u boksu. Ja mislim da u boksu idu na 3 kg, 4 kg da. Kategorije. Ili to, a taj razmak između 8-4 i 9-3 je 9 kg. Znači, baš to je baš velika razlika. Da. I sada ne bude da je kao moja kilaža najteža, ali ono, baš je problem. Znaš, ti kad radiš 5-7, 6-1, 6-6, 7-0, to je sve na 4 kile. I u tim nižim kategorijama je lakše biti dupli šampion. Jer je to mala razlika u kilažama, nego neko ko je 8-4, 9-3, da, znaš, budi 8-4, 9-3. Teško, baš. Vidao si i Jan i sa Blahovićem kada je radio, mislim, jeste i Adesanje i Jan kada da. Su radili, jeste Adesanje ima i loši performance taj dan, ali ovo je ozbiljna razlika, da. Nisu tu kategorije bez razloga nekog, bilo bi bolje, tako da eto, to je razlog ovoga što sam i ja zdravstveno loše u zadnje vreme, a i zbog toga da Naruška se eto manje muči i da bude što bolji meč, što atraktivniji. Tako da, ja baš mislim da će to biti... A s obzirom da, izvini, ne napadam titulu Brave-u, ne idem da budem neki kontender, da radim s nekim, znaš, ne bi mi značilo tu ništa, a opet ću morati naredni meč, ako budem radio za RCC pojas 8-4, morat ću da kosti skidam i ostalo, tako da, eto.
Ja baš verujem da će ovo biti odličan meč, ne znam, neki ljudi su podcenili Navušku, mislim da će se mnogi iznenaditi, to ono, čovek koji tu dolazi da se bije, koji ostavlja srce i mislim da će, mislim i ti preferiraš borbu na nogama i on i onako da će pa, biti... Pa eto, možda su i mene će... pocenili u Rusiji pa je Šlemenko da. Prošao kako je nečija prošao. Nečija glava će pasti, nadam se da neće tvoja... Niko tu ne dolazi da... Jedino što sam siguran, taj lik ne dolazi da padne. Jer što si upravo rekao, ja on pobedom na down, on se vraća možda u opet neku priliku da radi meč za titulu neke organizacije, da li u Poljskoj, da li opet tu da bude u oktagonu, top 2-3 kontendera, znaš, menja se priča. On se spremao za oktagon, on ima možda priču da... Možda će ga zvati u Rusiji. Da, normalno. Ja opet sam sad neko Irime izgradio tamo, što ga ne bi sutra uzao neki Šlemenko ili neko, znaš, pobedio je mene, skalp. Tako je, izvini što te prekidam, baš kad sam pričao s njegovim menadžerom, oni su se spremali za KSV 79, za Liberec, ovaj koji je u Češkoj. Eto onako, nisu im rekli 100%, ali tu su opticaju ako neko viš. Ispadne na 8-4, znači, tu su Kumburgjevi, koliko tako govaca. Je, znači, da on je verovatno već u formi nekoj. I on će sigurno doći sa velikom željom, a opet kažem, nema pritisak, nema tenzije. Pritisak ako će biti ikome, bit će meni, bit će Darku, bit će našim borcima, jer publika očekuje od nas da pobedimo. Niko ne očekuje da izgubimo i velika očekivanja, znaš, da. Nemaš pravo na grešku. Da li je vreme za još jedan highlight, kao sa Janikovskim, recimo, njegovim dobrim prijateljem? Pa, što da ne, ja ću se potruditi sigurno, mislim, znaju svi, ja kad uđem na meč, s kim god da radim, idem da nokutiram ljude, da napravim štetu i uvek sam volao tu štetu više nego bilo šta. Mislim da je to nešto što na kraju krajeva i publika više pamti i organizatori više cene i samim tim ti borci su i plaćeni, nokuteri su više plaćeni jer su atraktivniji i traženiji su jednostavno. Tako je. Evo i ovom priliku želim da ti čestitam tvoj nokaut protiv Šlemenka. Smo proglasili po izboru Triangle TV redakcije nokautom godine. A u toku sledeće nedelje stiže i plaketa za tako nešto, pa ćemo ti je uručiti. Hvala. Tako da čestitamo još jednom na odličnoj godini i na odličnom nokautu. Hvala ti puno na tome. Mislim da, bez sad neke lažne skromnosti i to, mislim da je to sigurno, kao i kad je bilo s Janikovskim, samo što je Šlemenko daleko veće ime, još u sred Rusije. Tako i momenat ceo i tajming. Kada je sve mi ostao dužan tu, te godine nisu mi dali ništa. Stvarno? Te godine kao nije bilo nagrada, sledeće godine je dobio Kalidu protiv Askrama za onaj nokaut. Jes, tako, da. Da, ali dobro, nema veze, taj nokaut će se vrtiti po Poljskoj, po portalima i ostaće negdje kad nešto se završi. Nešto što je tvoju karijeru obeležilo i prva asocijacija na tebe. Ipak, eto, to je ono kad pogledaš, i kad sam počinjao karijeru, imaš nekog uzora, nekoga se... ugledaš i ostao, ja sam najviše Mirka Filipovića gledao upravo zbog tih high kickova bolesnih i zašto je kontragard koji ja i onda kao klinac maštaš, volio bi ti da imaš neki dobar highlight, nakutiraš ljude da ovo da ono, tako da ti highlights i ostaju na kraju, kad završiš karijeru, kad neko pogleda highlights, skor kao skor, to i nije toliko naš bitno. To može i da se našminka, a highlights... Kad vidiš highlights, neki, a retko ko ima bolji highlights od Mirka Filipovića. Ono kad vidiš, ono je jezivo. Ubistva ona. Da, jezivo. Tako da to se uvek ceni ekstra. Šteta što, eto, zamisli momena da je Mirko i dalje aktivan, sada na Brevu da radi u Beogradu sa nekim isto veteranom, to bi bilo ostvarenje sna. Ludilo. Bukvalno ludilo. Hteo sam da par večer porazgovaramo i reprezentaciji Srbije koja će nastupiti po prvi put na imamo svetskom prvenstvu i iz tvog kluba nastupit će četiri momka, Voja Simičić, Veljko Aleksić, Ogi Mićović i Miloš Ralević. Kako vidiš generalno reprezentaciju Srbije na ovom IMAF-u? Imamo stvarno dobru ekipu, selektor je inače tvoj trener i prijatelj Savo Lazić. I kako vidiš nastupe i pripreme svojih klubskih drugara koji će četiri nastupiti? Četiri musketara naša. Momci grizu, toliko su dobri, skilovani, da prosto u nekim segmentima, kad gledam, bolji su od nas, bez ikakve neke sad lažnog uzdizanja i ostalo. E sad, kako su i oni napredovali, tako i ceo svet napreduje. Znači, jeste bolje vreme
za mlade borce, pričali smo milion puta o uslovima, o iskustvu, šta mi možemo da im pomognemo, koliko oni za godinu dana, koliko treniraju, lupam s nama, znaju ko što smo mi možda znali za 5-6 godina. Znači, to toliko se brzo i rapidno menja, ali isto tako i drugi klubovi i borci od svugde u svetu napreduju. Znači, konkurencija će biti sve teža i teža i sport će biti sve teži i teži. Borci će biti približni jedni drugima, svi sve rade sad. Odlični su, stvarno, i grizu na treninguzima i vidim da im to jako puno znači. Mislim da je ovo, eto, neka kruna njihove amaterske karijere, posle ovoga bih volao da ih vidim u profesionalnim vodama. Jedini njihov nedostatak trenutni, gde se vidi najveći, to je upravo ono kad vidiš mladića i vidiš odraslog čoveka. Znači, kad bi sad radili 8-4, mislim, ako neko stane pored mene, na primjer, veki, velika razlika u fizionomiji, mnogo sam ja fizički, snaga, da. Ljudska snaga, da. Jedino je to u tom segmentu, ali to dolazi s godinom. Tako da i to je nešto što se možda i najlakše izgradi u odnosu na taj primarni skill. Savo im je selektor, bore se pred publikom domaćom, sve na njihovoj strani i svi oni imaju po 20-ak mečeva amaterskih. Ogi čak ima i... Kickboksu, tako je, ima i dosta i svi oni, i Veki, i Vojče, i Rale isto imaju dosta i grappling turnira i svega i samim tim, da ih iznenada, tako da. Je, sve su prošli i opet realno ako mogu da odrade sparing sa mnom, ne može im doći teži protivnik na amaterskom nivou od mene. Znači imaju dobar mindset, imaju podršku svih nas, ja očekujem stvarno neku medalju da zakačimo. Treba imati sreću u žrebu, treba tako imati sreću s povredama. To je sistem da se izađe bez povreda što brže, što efikasnije. Jer iz meča u meč ideš i ostalo, ne znam koliko će biti boraca po kategorijama, vidjet ćemo. I susreću im želim, imaće apsolutno veliku podršku od svih nas i od publike. Mi dajemo maksimum da im isto pomognemo u svakom segmentu. Malo je nezahvalno pitanje, ćeš ti u tom momentu ono biti u Fight Weeku i skidati kilogrami, da li ćeš možda biti u Aveni, da li ćeš gledati svetsko prvenstvo? Pa potrudit ću se da, ne verujem da mogu da po ceo dan, da što se kaže, da budem tamo, ali potrudio bih se da ispratim nešto. Mislim da ću sigurno doći da podržim njihove meče, samo otvaranje tog događaja, da se isprati, ipak je to nešto što treba svi da daju podršku, bez obzira ko je u kom klubu, ko je trener, koji borci su tu, treniraju zajedno, treniraju, mislim, svi to treba da isprate, jer je to veliki događaj za region. Sad i ko zna kad. Tako je, i samim tim, uvijek što sam pričao, ne samo za ljude koji prate MMA, već za ljude koji su, ono, kažem, čuli su za to, možda gledaju neki UFC, nešto, da dođu da ipak da vide da mi u Srbiji isto imamo potencijalne borce, amaterske, mlade, koji će sutra biti profesionalni borci, možda je, i nadam se, veće imena, veće zvezde, bolji borci u svakom segmentu od nas. Tako da treba to tim mladim momcima dati apsolutnu podršku. Kako medijski, tako i support i sve ostalo. Eto i poziv sve još jednom, obavezno, ajmo svi da dođemo da podržimo našu reprezentaciju, naše mlade borce od 11. do 18. februara, nakon toga Brave, to ne moram ni da vam govorim, tu se nadam da ćete svi kupiti karte i podržati ovaj događaj, mislim ovo je sada kod nas i možda nikad više. Svetsko prvenstvo je besplatan ulaz tih 4-5 dana koliko traje. Znači, sve omogućeno, apsolutno ljudi nemaju izgovor. Džabe karta, ne može da se ne dođe. Čak ima dovoljno i mesta parkinga tamo oko, znači nema izgovor. Tu su posle šiši, ovo može da se jede, znači sve je tu. Sve je tu, tako da stvarno mislim da to treba se isprati i verovatno će to biti medijski pokriveno sa televizijskih kuća raznih, što je u vidu novinarstva i svugde iskakaće to na sve strane. Tako je. Mislim, velika je stvar, jer ti ljudi kad vide to sutra, ako to, da kažem, ono što bi mi rekli, zgrmimo kako treba, pokidamo, bude i Brave 10 od 10, napuni sa arena, bude haos, ljudi će da vide, druge organizacije će da vide, doće ti sutra možda KSV, eto ako Darko bude se borio za pojas, doće Oktagon, doće možda UFC nekad, Rakić je tu. Tako je, Luka najavljuje 2025. potencijal UFC Beograd, da je ovo samo
uvertira sve za UFC, tako da vidjet ćemo. Beograd je svetska metropola, hteo to neko da prizna ili ne. Tako da imamo ovaj grad za odlične eventove. Tako imamo arenu vrhunsku. Da. Arena kapacitet koliko može stane, znači sam da, po Euroligi kad košarku igraju 20 plus svetska prvenstva i ostalo, to je stvarno i tu je. Mislim da bi to trebali svi da dođu da isprate, tako da eto ja bih volao da pozovem publiku da dođu da isprate kako svetsko prvenstvo amatarsko i onda šlag na torto dođu da pogledaju profesionalnu organizaciju Brave, koja takođe, ti sam znaš, oni su top 10 u svetu, nebitni ko je rangirani ko, ali velika stvar svakako i za saradnju u buduću, kogod bude dolazio, vidjet će šta mi možemo i da smo sposobni da takav event i vodimo i odradimo i da publiku imamo, a stvarno mislim da imamo publiku koja voli MMA i voli da gleda borbe. Mislim da je ovo vrhunski trenutak i da to treba i veliki test za Beograd i za Srbiju. Da li je Beograd MMA grad? Mislim, ako sada ne napunimo arenu, nema smisla. Pa nemamo, onda nemamo prava da kukamo, onda nemamo prava da se žalimo, onda nemamo prava da bilo šta kažemo, kad će ovo, kad će ono, zašto nije ovo, zašto ne znam, na primjer, evo glup primjer, zašto Rakiću ne daju šansu za titulu, zašto KSV dolazi u Zagreb, sve se to, tako je, sve se to gleda, sve se to negde piše, taj koji dolazi u Beograd, on stavlja na papir, normalno, od marketinga, prodaje karata, koliko je mogućnost publike da se napuni takva neka arena, da li mi možemo da napunimo arenu od 15-20 hiljada ljudi, koliko može stane i sve ostalo što već ide uz to. Zagreb je položio taj test, nadam se da ćemo i mi u Beogradu nastaviti njihovim tempom i da, mislim, Balkan, ako je išta MMA podrače, mislim da je to Balkan i da bi Beograd trebao da se dokaže da je dobar domaćin i da publika prepozna. Prepozna ovakav event. Tako je, slažem se s tom, apsolutno. O tvojim planovima nakon ovog meča pričat ćemo posle meča da ništa ne govorimo napred. Čuo sam otprilike neke velike vesti potencijalne za tebe, tako da to ćemo, Bože zdravlja, posle Brave-a da razgovaramo o tome. Želim bih da ti zahvalim što si kao i uvek se odazvao ovom pozivu, bio moj gost. Lepo smo porazgovarali kao i uvek. Mogu bi da te držim ovde do preksutra, ali znam da ti je sad onaj pakleni deo. Znaš da mnogo pričamo nekad čak. Da, tako da ostavit ćete da treniraš, da radiš, da se pripremaš za meč, da ti ne odločim fokus. Još jedno hvala ti puno što si bio moj gost, želim sve da pozovem da kupe pay per view za one koji su ovde obavezno, da kupe kartu, da dođu, da podrže događaj. Tako, nema šta bi se vidimo u reni. Jednu samo stvar za kraj da dodam, ja ću se potruditi da čak i sam kupim neke karte za arenu i da podelim nekim svojim pratiocima. I bravo. I karte i svoje majice, tako da eto, uskoro očekujte i neke giveaway akcije kod mene na profilu. Ispratite, stay tuned, što bi rekli. Svaka čast za marketing i za tako nešto, velika stvar i tako treba da se... Mislim da ne bi puno boraca iz svog džepa izvadilo para i kupilo 10-20 karata i podelilo ljudima, eto. Jer znam da neki ljudi nisu ni u mogućnosti. Opet i na neki način ja da se revanširam publici koja me toliko prati, voli, podržava gde god odem. Mislim da to mala stvar šta ja mogu da učinim za nekoga. Svaka čast, mekevski potez kao i uvek. Hvala, brate. Hvala puno i svima vama koji ste gledali ovaj intervju. Zapratite Džokera Ilića na društvenim mrežama, zapratite nas, subscribeujte naš YouTube kanal, kupite karte za Brave, dođite, podržite i svetsko prvenstvo i mi se vidimo u areni i vidimo se uskoro sa nekim novim gostima. Hvala puno svima, sportski pozdrav i svako dobro.